uzbudljivi filmovi, najbukvalnije. Mislim da su to zaista uzbudljivi filmovi. Svi ti festivali manje više nastaju, ja mislim, baš kao odgovor na nešto što je potreba, to je da se u Beograd dovedu stvarno ono što je najinteresantnije, najprovokativnije, najviše predstavlja deo dijaloga koji se u tom trenutku vodi u Evropi i zato sam prilično sigurna da sam ja čak bila tu i prve godine Slobodne zone. I ono što mislim na čemu je Slobodna zona posebno briljirala je u celoj toj ideji da nije Srbija samo Beograd i da sad taj festival treba da ode dalje. I prosto ono što mene fascinira je količina energije koju su oni uložili, jer stvarati publiku nije ni malo laka stvar. Obično se kaže pa kao u gradovima širom Srbije nema puno kulturnih dešavanja, pa eto dovoljno je samo organizovati nešto, ljudi će doći. Nije tako, mora se stvori neka praksa kod ljudi, da se dolazi, da se razgovara, da se film ne gleda na kompjuteru u kući, nego se gleda u nekoj sali, na nekom platnu, sa nekim razgovorom posle, da kada je film mesto okupljanja ljudi i razgovaranja o nekim. Pamtim jedan film zato što se iz njega izrodilo jedno jako interesantno prijateljstvo i saradnja. Bio je film na programu koji se zvao Engleski hirurg. I ono što je lepota ovog festivala, to je nešto što festivali zaista mogu da pruže, za razliku od bioskopa, što je reditelj bio došao kao gost festivala, održao jednu radionicu. Negde mi je to jedna od omiljenih godina Slobodne zone, jer baš sam nekako imala osjećaj, eto da, oni zaista dovode interesantne ljude u Beograd, a mi imamo priliku da s njima stvarno kontaktiramo na način na koji negde u belom svetu na nekoj radionici na kojoj dođe 50-60 ljudi vi nikad ne bi mogli da ostavite. Rekla bi ljudima da su filmovi neočekivani i uzbudljivi, što se ne može reći za filmove koji ćete odate gledati u multiplexu sa 3D naučarama, gde znate u startu da će dobre emocije pobediti, a loše izgubiti i bit će puno eksplozije i pucnjave. Prosto, uzbuđenje je otišlo negde drugde, uzbuđenje je sada na Slobodnoj zoni.